Hello, ljudi moji, i dobrodošli u moj novi vlog. Ja ne mogu da dočekam da vam pokažem što sam kupila. Ja sam ovdje napravila kafi džonkicu i hoću da uradim jedan pepko haul, jer sam se upravo vratila iz pepka. Naravno sam se snašla, kakav takav ugao, ali ja prosto želim ovu prvu radost ako dođeš iz prodavnice da podelim sa vama. Znači, sveća koju uzimam 16. put, tačnije 3. ili 16. je ova kafe latte. I mnogo mi, nekako, sve sveće koje su meni voćkaste, nekako mi, bude mi i muka od njih. A ovo je jedina od koje mi stvarno nije muka. I najglavnija stvar koja mi se, znači, zbog koje sam, da kažeš, išla u petko, jer hoću jastučiće. Jer mi fali nešto ovdje da mi prostor bude ljepši. Prvo što može da se vidi, toliko na kameri deluje kao da je, znate kako je mekano, preslatko, znači sviđa mi se. To je jastučić, eto, nisam vam cenu rekla. Cena jastučića je 1000 dinara i to nije jedini jastučić koji sam ja uzela. Sad ću vam pokažem još jedan, koliko je prelep sunce. Uzela sam kao ovo, mislim ovo jastučić, i ovo košta 180 dinara. Uzela sam sivo, ovu sivu mekanu, zato što razmišljala sam se koju boju da uzmem kao uz ovaj. I nekako mi išla ova, ne znam šta vi mislite, vidjet ću dok stavim još. Ali baš ću poslije da navučem, da vam pokažem kako izgleda. Stavite. Uzela sam ove magične krpe zato što imam, u dnevnoj sobi mi je sto stakleni i konstantno se prlja i trebaju mi ove krpe. Ono što mi se mnogo dopalo, što nisam planirala da uzmem, jeste za spavanje, kako se zove, ovaj donji deo. I isti takav gornji deo. Koliko se ovo vidi uopšte? Ne znam, ali znate kako je premeka materijal, znači premeka. I to je bilo 900 dinara. E sad ja ne znam, ja mislim da je ukupno i ovo oboje 900. Ovo sam također uzela, ali nisam ni probala. Ovo je M veličina. Nekako svidjelo mi se. Rekao, ajde, probat ću koliko stigno mi odgovara. Uzela sam ovo zato što, znači, već i to kuham kako ne mogu da skinem sa odeće, lake i ono sve što se zakače. Uzela sam ove rolere i tri ova rolera su vam 90 dinara, tako da džabe. I ono što nikad ne znam, gdje mi je i nikad, uvek mi treba još čarapa, jer ih gubim, ne znam gdje ih gubim, to mi samo nije jasno. 300 dinara, 60 dinara komad. A ovdje ima koliko komada? 5 komada. To vam je, to vam je to. Ja ne znam, da li vi možete da vidite koliko sam ja sresna što učim. Prosto sam prestresna. Još nisam umorna, baš mi se radio. Baš obožavam ovo što radim. Ne smara me da čitam ovo. Baš mi je lagano. I da slušam ovo predavanje isto lagano. Obožavam, nije dosadno. Neću kukati. Dobar dan, dan pred ispit. Ja izgledam očajno. Znači, juče, predispitna anksioznost, majko moja mila, juče, ja ne znam da li vi vidite, ja sam plakala zato što mi je bilo teško. Jer stvarno, svako će me razumeti ko pokušava da se vrati u kontinuitet, ko pokušava da radi stvari koje je ostavio, odložio i sad se vraća, nije lako, ali je jako. Evo me, prešla sam već nekih par lekcija, sad sam skuvala jednu kafu zato što ću da zaspim, mnogo mi se spava,
jer sam se jutros u 7 probudila. Bubuljice kao jedan znak koliko mi je stresno zapravo spremanje ispita iznova i tako dalje. Ali ne damo se, nećemo odustati, nego baš zato što se suočavamo sa nečim što, što mi je prije bilo prestrašno, sad nam govori da mi to možemo. Tako da evo me, pišem, ponavljam, joj, i samo hoću da vam kažem da nije lako, ali hoću da vas motivišem ako vi treba da učite ili da nešto radite. Najteže je početi. Najteže je početi i onda sad samo, ajmo idemo opet. I onda kad naučiš, bude ti drago što si naučio, pa te tera motivišete da nastaviš da učiš, iako je mnogo dosadno. Dosadno je, koliko god mi ovaj predmet zanimljiv, ponašanje potrošača učim po 508. put, jer ja nisam izlazila na ispita, ja sam samo učila. Tako da, sada, sutra izlazim i jedva čekam. Da se, ne jedva čekam da izađem, ne, nego jedva čekam da, Anđelija, ne postoji ništa strašno u tome, u izlasku na ispit. Znači, plašiš se iracionalnih stvari, kao možeš samo da padneš i da položiš ili da odeš, uzmeš pitanja, vidiš da ne valja, kao ne znaš ili znaš i kao to je to. Tako da javit ću vam šta je sutra bilo, svakako i op, i onda kad neko kaže studentski je život najlepši, da, sve osim učenja je najlepše na studentskom, u studentskom životu. A kad je u pitanju učenja i ispiti, znači mislim da ništa stresnije ti nije u ovom periodu života. Za kasnije vidjet ćemo. Ali trenutno u istom smo sosu. Dobro jutro, dobar dan. Danas je četvrtak. Ja sam se spremila, mislim spremila, obukla sam se i malo ono, našminkala. Odoh na ispit. Očekivanja su mi, ako mi padnu pitanja, može da bude nešto. Ako mi ne padnu baš pitanja, govorim sebi, ne stresiraj se, imaš april odmah posle, tako da idemo, ja sebi spuštam pritisak kada kažem sebi, idem samo da vidim pitanja i kao malo da izađem, da se navikavam uopšte da idem na ispite. Tako da, nije da imam neku kao ogromnu tremu, ali mi je, jedva čekam da završim, jer malo sam spavala, jedva čekam da odahnem, samo nebitno je da se položim ili ne, samo čisto da prođe. A što mi se ovdje kosa izuvijala, moram ove krajeve da šišu. Ajmo polako da ne kasnim. Ima jedna stvar koja meni pomaže tako kada ili na ispit ili idete na neki razgovor ili bilo šta, da zamislite da uz vas idu ljudi koje najviše volite i koji vas mnogo podržavaju i govore vam i ono, ajde, možeš ti to, ja sam uz tebe, držete za ruku. Kao da bukvalno vizualizuješ da su ti ljudi idu ti iza tvog ramena, bukvalno. I verovali li ne, to radi. Ja sam to probala prošli put. I kao, ulazim u slušalnicu i ja sam fazonu, kad bi vi znali da ja ne ulazim sama. Ali stvarno radi, to mi je psihoterapeutkinja rekla, kao da sede iza tebe, šta bi se onda dogodilo? Da li bi osjećala veću sigurnost? Tako da, gdje ne osjećate sigurnost, zamislite svoje, da kažemo, sigurne osobe. Nisam položila. Izvučem, ja ne mogu, hit mi je, majke mi, ja sam tako večito u životu. Ja naučim sva teža pitanja i izvučem osnovno pitanje, ja zabagujem. Ja kao, ne mogu se sjetim, pomešam sa drugim predmetom, znači, ali, znate šta je moj sad mindset? Znači, pre ne bi ni izašla na ispit, sad sam izašla, kao, uradila sam nešto, već ovo samo malo se douči i eto ga za april, tako da neću da kukam, nego, brate, jesam se vratila faksu, jesam, jer nisam požela, nisam. Idemo dalje. Sad razmišljam, pošto je meni ritual nakon ispita, pala, položila, nije važno, da idem na kafu. Međutim, ja mislim ću prvo do kuće. Prvo ću do kuće, da se malo osvežim, pa ćemo, ne idemo na kafu. Sunce danas
ništa od konsultacije nisam zakazala, tako da mi je slobodno. Mogu malo se posvetim sebi jer malo sam spavala noćas, bubačila sam, kao uvek se nagradite, nebitno da li ste pali ili položili, uvek se nagrađujemo za trud. Jer koliko igra sreća u polaganju ispita, koliko igra raspoloženje profesora i naravno igra znanje, ali kao, pre bih to shvatala mnogo ličnije, kao ja sam nesposobna ako padnem ispit. Ne, samo nisam dovoljno naučila. Kad sledeći put naučim malo više, Anđelija, i položit ćeš. Nema to veze sa našom ličnom vrednošću, a mi to konstantno radimo sebi. I zato ja kao anksioznost, mislim, ne samo zbog toga, ali kao i zbog toga. Ali to je to. Ja pravim big deal od ispita samo zato što ne izlazim u kontinuitetu na ispite. I sad sam rešila, znači ne zanima me, taman išla i padala svaki dan. Ja idem na ispite da se naviknem. Kao, brate, ja sam se plašila sam se tog osjećaja kao da se nešto ne izblamiram, da nešto kao, znaš šta, ako padnem, pa evo pala sam, pa kao sam, što me boli uvog, to nema veze sa mnom. Ono, život ide dalje, nije to život i smrt. Ja sam to gledala nekako, ne znam, nikoga nas nije naučio. Gledaš previše, to lično shvataš, to padanje ispita. Šta, kao, idemo sad da kuliram, idemo na kafu. Vredni smo ko ljudi, kao mnogo, mnogo, mnogo sranja mi sebi nabijemo na bez razloga, čovječ. Ali dobro, učimo se, vežbamo. Nisu ove stvari neuspeh, nego apsolutna lekcija. E, uglavnom, hoću da pravim tikvice sa pirinčem i sad ću da im tamo dodam jaje jedno, zato što nekako mi je bilo lijepo mi je bilo, juče sam to prvi put spremala i naravno danas ću opet, jer mi se mnogo sviđa. Prva stvar koju radimo je da isiskamo crni luk. Stvar je u tome što je ovo stvarno lagano, ne vidite me uopšte, a ne morate da me gledate, slušajte. Stvarno je lagano, tikvice imaju, ja mislim, premalo kalorija. Dakle, prvo što dodajemo je crni luk. Molim vas, znači, vaš izabrani DJ, nisam mnogo plakala. I treba nam jedna tikvica. Ja ću jednu zato što... Sam ja jedna. Šalim se, zato što... Šminkala sam se, pre ne mogu da mažem sad. Sad mi se plače. Ne treba mi više. I sada kad ste oprali tikvicu, imate da je seckate na, pa bilo bi lepo što manje ove komadiće, ali kao kako god želite, možete i veće ako želite da dok jedete da osjetite tikvicu. I sve znači to ubacujemo. I vidite, od jedne tikvice ima dosta. Dodajemo pirinač. E sad, ja dodam, znači dodajemo soli, dodajemo bibera, nema više, i znate što još dodam? Dodam susam. Bude lepo. Mišamo, mišimo, malo omekšalo i voda se pokupila. Poenta je da dodate vode dva puta više nego što ste dodali pirinča. Tako da ćemo to sada uraditi. Evo, ne moramo da ga mešamo. Nek se nama to pravi dok ja perem suve. I evo ga moj ručkić. Sada ću da dodam majoneza zato što mi se može. I to mi je to. Preukusno je. Znači, ne znam kako vama deluje ovako, ali razmišljam da li da idem kao negdje na kafu, da sednem, ali sam toliko umorna. I onda shvatam zašto bi išla bilo gdje na kafu kad je na mojoj terasi sunce i kad je prelepo. I evo me, kuvam kafu i kao sad ću da sedam malo na terasu, čekam mašinu da mi završi da okačim veš, taman super, lepo vreme. Brzo će se ovo suši i da kuliramo malo, pijemo kafu. Ovaj ručak mi je tako legao, da mogu da vam objasnim. Thank you.
hoću da zaključim ovaj vlog sa jednom lekcijom i meni i vama nekako. Volim ja tako da neke zaključke pravim i da sebi, da se... meni ostane ovo nekako, ovo mi prazno mnogo ovaj prostor ovdje. Šta ti je prazno? Ajde, čuti. Ništa nije prazno. Vidiš se ti. Hoću da izvedem zaključak iz cijele ove priče koja, da, ima veze sa padanjem ispita, ali ima mnogo dublje značenje za mene. Zašto, kako, zbog čega? Pre svega, verujem da vam je ovaj vlog značio ako ste neko ko se plaši da izađe na ispit. Pogotovo ja sam bila neko ko neće da izađe na ispit ako nije sve naučio, jer ne daj Bože šta sve strašno možda se dogodi. Hoću da vam kažem da nije sad u fokusu ispit, nego stavite u fokus nešto što vam je teško. Nešto se plašite da idete negdje da radite nešto. Nije realno da treba postoji strah, ne postoji realna opasnost, ali vi se plašite. Zato što hoću da pričam sa vama o tome zašto sam se ja zapravo sada suočila sa onom anksioznošću jedinom koja mi je, da kažeš, ostala nešto što mi je i dalje kao da mi previše mi je teško. Jer sa svim ostalim stvarima sam se, da kažeš, izborila sa sobom, radila na svemu živome i ostalo mi je taj fakultet. Da srknem pa da se poklonimo i da počnemo. Ovdje nije stvar u tome da li je neko položio pao ispit. Ovdje je stvar u izlaganju strahu. Suočavanju sa zapravo anksioznošću. I sa tim nisam ja sad ponosna na sebe što sam otišla na fakultet i kao položila i pala ispit. Ja sam ponosna na sebe što nisam napustila sebe, nego sam se pojavila za sebe i kada mi je bilo neprijatno i kada mi je bilo teško i kada jutros bi radije ostala da ležim i kada bi sinoć radije ostala i radila nešto drugo, a ne da učim. Jer dva dana pred ispit, ja sam bila pozvana, ja na ispit ne izlazim. Znači, meni je tako jaka anksioznost došla da sam ja bila u fazonu ne mogu ja ovo, ne, ja nisam spremila i svi živi izgovori su bili tu. I ja kao, ja plačem. To je tako, mene preplavilo i to je tako, ja znam da ću se suočiti sa nečim što za mene ima dublje značenje. Jer ja fakultet povezujem sa nekim lošim stvarima, privatnim, koje ni ne želim da delim ovdje. I onda, zapravo, ja sam ja hejter fakulteta, ali kao ne samo zbog fakulteta, nego zbog mnogi neki drugi stvari koje vjerojatno nikada neću podijeliti. Tako da znate da ne hejtujem kao faksku, faksi i to. Malo i to. I ja, ljudi, dva dana pred ispit, ja plačem. Ja ne mogu ni da učim, ne mogu ništa. Znači, ja, znaš kad ti tijelo se priprema zato što osjeća da radiš nešto što si izbjegavao. Ja sam izbjegavala da izlazim na ispite. Ja naučim i ne odem. Ja mislim, tu ima i dosta i socijalne anksioznosti. Jednostavno, to mjesto mi uvek je izazivalo loš osjećaj. Međutim, ono što sam sada radila je drugačije od onoga prije. Totalno sam promijenila pogled na fakultet, totalno sam promijenila pogled na te ispite, totalno sam rekla sebi ja biram ovo zbog sebe da radim, ali mislim to je ceo proces razgovora, promišljanja, osjećanja, neprijatnosti i svega živoga, gdje sam ja odlučila da se vratim na fakultet. I to je za mene bilo kao da mi kažeš život ili smrt. Znači, kad ja treba da krenem tamo na ispit, meni je to, majko milo, kada me šalješ negdje odakle se neću vratiti. I sad ja svesno govorim sebi stvari da se ne bih osjećala toliko loše. Tako da ja sam zapravo morala da menjam uverenja, jer su bila jako, i dalje su jaka, ali se ja s tim bolje nosim.
I onda se dešava situacija da ja preključno plačem ko kiša, i zbog toga, i zbog nekih drugih stvari, i govorim sebi, ideš, znači, ideš pa ne ideš. Znaš, klackam se, kao hrabra sam, pa onda pokleknem zbog anksioznosti, zbog svega živoga, kao nisam učila, neću, nema smisla, bla, bla, bla. I tu dođe Đurđa kao glavni akter ove priče, koja je u fazonu, ideš da vidiš pitanja. Ideš da vidiš pitanja i ja u fazonu idem da vidim pitanja, kao samo idem da vidim pitanja, kao što. Jer to je neki iracionalni strah, ne umem to ja da objasnim. I zapravo sam juče cijelo učila. Kao majmun dan pred ispit. I što je najjače, ja nisam učila samo dan pred ispit. Ja ovaj predmet učim, znate li koliko dugo, to je retardirano. Neko, razumeš, neko da gleda i da ne zna ove stvari, on bi rekao, bože, bože budale, razumeš? Ali verujte mi, to je tako sa anksioznošću, sa strahovima, kad god, čega god da se plašite, nekome sa strane može da deluje, bože, kao samo treba to da uradiš. Da se kao suočiš i kao to će da nestane. To nije istina. Zato što ti, da bi se suočio sa nečim što te plaši, ti moraš da imaš pripreme. Pripreme, pripreme, pripreme. Ja sam imala pripreme, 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 da bih izašla na neki ispit. Da bih opet izašla na neki ispit. Znači, to su pripreme, mentalne pripreme. I neću više ni da govorim kao neko ne bi razumeo, jer oni koji ovo gledaju me razumeju. I kapirate da nekako kad pobediš sebe, kad pobediš toliko stvari, kad znaš sa sobom, sa svojim emocijama, onda shvatate koliko je zapravo meni izazovno izlaženje na ispite kad vam ja pričam o ovome na ovaj način. I hoću da vam kažem da sa čega god da se plašite, niste vi slabi, nego postoje traume koje su se dogodile zbog kojih vam je teško da odete negdje ili da uradite nešto. I znam da je izlaganje teško, i znam da je priprema teška, i znam da bi se radije pobjegli i sakrili se u mišju rupu za bilo koji strah, ali ja vam ovim, ne vama, ja pre svega sebi hoću da kažem da sam ovim se pojavila za sebe, nisam se sakrila u mišju rupu. I da nebitno je što sam ja sad, nisam izvukla pitanje, nisam položila, nego sam pala. Nebitno je jer ja sam se pojavila. Ja sam se pojavila za sebe. Nebitno je šta drugi misle, nebitno je šta će ko da kaže, nebitno je šta će piše u indeksu, bitno je da se ja pojavljam na mestima gde ja želim da budem, šta ja želim da završim. Ne napuštam sebe kad je teško, kad je neprijatno. Što meni je bilo prijatno da ja sedim i u fazonu sam ispred profesora i ćutim. Jer ja ne mogu da se setim lekcije uopšte. Nije prijatno, apsolutno nije prijatno, ali sam rekla, neću da ne probam, hoću da probam. Za milion i jednu stvar, ovdje ne moramo pričamo o ispitu, stavite se u poziciju, ako hoćete da uđete u neku vezu, ali se plašite, kao ne znaš dok ne probaš. Ako hoćete da se suočite sa nekim drugim strahovima ili sa nekim, sve se svodi na istu stvar, a to je da se pojavljujemo tu za sebe i da razumemo bolje sebe, a ne da sebe osuđujemo. Kao što sam vam u ovom vlogu rekla, da zamišljate da imate vaše ljude i da idu sa vama, to je mnogo dobra stvar. Znači, ti učiš sebe da nisi sam nikada. I da kad si sam, da pružiš sebi podršku. I da ako ne možeš u tom trenutku sebi da pružiš podršku jer i ne osjećaš, da čuješ govor, podršku ljudi koji te vole. Znači, postoje načini da ti sebi smiriš anksioznost, da ti sebi smiriš strah u momentu kada se nešto strašno dešava. Da li sam ja prije bila spremna da odem na ispit? Ne. Nisam bila spremna jer bi me anksioznost preplavila. Hoću da vam kažem da je to proces. I ja nisam jedina koja o ovome priča. Meni moja psihoterapeutkinja kaže da toliko studenata kod nje dolazi sa napadima panike, anksioznosti, depresije i svim živim stvarima, jer učenje ko učenje nebitno je. Bitno je to da mi mnogo ličnu vrednost poistovećujemo sa tim. Mnogo se od nas očekuje. Mnogo stvari tu stoji u redu, a nije tvoja samo da učiš. I onda, naravno da od tolikog pritiska svako puca po nekom šavu. Svakome nešto da se desi. Ne mora da znači, možda hvala Bogu je neko imao zdrav pristup i prema sebi i prema drugima i zdravu porodicu i sve živo, to je hvala Bogu.
ali mnogo više je ljudi koji nisu imali funkcionalnu porodicu, koji nisu imali zdrav pristup prema učenju, koji nisu imali zdrav pristup prema sebi, ali je važno, mnogo je važno da učite da mijenjate stvari danas, u ovom momentu, jer nikad nije kasno. Da su me pre par dana pitali da li ću ja na ovaj ispit da izađem, ja bih rekla ne dolazi u obzir jer sam se usrala živa. Znači, danas sam otišla, još idem ja ulicom i govorim sebi, ma možeš i u kafić ispred faksa da sedneš. Ja to tako sebi, ja varam svoju anksioznost. Sedi bre u kafić, popi kafu, šta, kakav ispit? Znaš kao, ne. Idem, mačka na putu. Mislim, onda na totoaru leži mačka. Totoaru. I ljudi idu maze, ili svi studenti, mi svi mazimo mačku. Stižem do faksa, zlatni retriver ispred faksa, mazim kuče. I dok sam stigla do ispita, ja sam pomazila dve životinje i ja sam već onako popričala s devojkom, upoznala se usput sa nekom studentkinjom i kao već mi je bilo lakše. I onda kad sam stigla, ja ulazim, brate, u slušalnicu, dve devojke samo, znači, jer to je samo martovski, je samo za absolvent. Ja kao, malo nas je, kao možda imamo šanse. Nekako imam utisak, znaš, kao. Međutim, ja ispišem onaj koncept, još mi pala pitanja koja sam rekla, bilo bi lepo da ne budu ova pitanja i uvijek budu. Ili mi uvijek budu ona koja sam rekla da ne budu, ili mi budu baš koja sam rekla da budu. A između, nema. Kod mene, znači, taj balans, ja se trudim da ga postignem, a što se tiče nekih stvari, stvarno sam osoba krajnosti, opsesivna osoba krajnosti. Samo da, pojavilo mi se nešto na telefonu. I ja kao, ajde da probam, nema veze. I probala sam, samo profesor kaže, koleginice, što ja ćutim, koleginice, vidimo se u aprilu. Jer, šta, ne znam osnovnu stvar, ne mogu setim osnovne lekcije. Tako da sad će, mislim, već je rok 20. i koga iz aprila, tako da ću sada da doučim i da kao položim i da izađem mnogo laganije. Biću u fazonu, ono, sve je cool, sve je u redu. Fora je što naši strahovi vezani za ispite nisu vezani za učenje, nego su vezani, kod mene su recimo vezani za socijalna anksioznost, koliko će ljudi da bude, jer desilo mi se jednom da sam, kad sam bila jako loše, da sam se čak, ne mogu sad da sam se rasplakala, ali imala sam ogromnu tremu da nisam mogla, ja sam toliko zabagovala i kao da sam se od tada navukla neki strah da ću da se izblamiram i da ćutim i da će svi da misle ovo i da misle ono. I onda je meni trebalo da ja shvatim da nikog nije briga. Znači, nikog nije briga, svako gleda sebe, Anđelija. I onda nije meni strah kao da izađem na ispit, nego mi je bio strah kao previše mi je ljudi to. Socijalna anksioznost. Međutim, ja sad kad sam ono izašla i kad generalno ovako, što sam više, ne samo među ljudima, nego što se više bilo čemu izlažem, ja shvatam da su to samo bile moje misli koje su me plašile, i da to nema veze sa realnošću, jer ja tamo dođem, ja budem lagana. Ja sam imala tremu, ali to je bilo smiješno. To je smiješno bilo. Meni smiješno bude kada odem tamo, jer ja umišljam stvari. Tako da mi mnogo treba da radimo na tome da konstantno se izlažemo nekim stvarima i da govorimo sebi, čekaj, je li to realno ili si to izmislila ili je to strah od prije? Šta je problem? Šta je tačno problem? I tako. Poenta je da niko nije savršen i ništa nije savršeno, ali vi to možete da izdržite šta god da vam se dešava. Nije cilj da vi idete glavom kroz zid za bilo šta, ali je bitno da ne odustajete od sebe i da ne odustajete od nečega što vam je bitno. Meni je bitno da završim fakultet iz razloga što ne želim da bežim od nečega što mi je teško. Nije stvar uopšte u diplomi, jer meni samo ta diploma, ok, svi mi govore, znači ti nekad, ali ja sam mišljena da nam neće. Meni više znači da se ja pojavim za sebe na tim ispitima i da ja kažem sebi ti to možeš i da kao znam da sam
zaokružila sve neke stvari koje su meni stvarno na fakultetu bile preteške psihički, kao to mi je neka moja stvar, bitno mi je da se ja tu pojavim za sebe i da to završim, a posle ono kao to mi je samo zbog osjećaja sa samom sobom, jer ne želim da kažem sebi sutra pobegla si od nečega što ti je teško, jer nije stvar, ja sutra mogu opet da bežim. Tako da ovo je zapravo priprema za nešto sutra. Jer sutra ću raditi nešto drugo što je slično ovome, pa ću se opet uplašiti, pa ću opet pobeći. Neću da imam taj obrazac ponašanja. Znači, menjam obrazac ponašanja da bežim. Ja jedino bežim, sam bežala od izlazaka na ispite, na faks i to. Ne želim to sebi da radim. Ne želim da imam nešto na svetu gdje ja kao se skrivam. Jer to mene slabi, mene to dugovlačenje oduzima mi energiju. I ukoliko vi znate da nešto odugovlačite i pravite se kao ludi, a nešto ste umorni, nešto vam je teško, nešto ste iscrpljeni, nešto se osjeća krivica, ono, zapitajte se šta zapravo odugovlačite i zbog čega. Jer ja sam upravo došla do odgovora da ok, posložila sam sve druge stvari u životu, srećna sam, stvarno, radim ono što volim, sad živim gdje želim da živim, imam prijatelje koje volim, kao lepo mi je, stvarno mi je lepo u životu, ali stoji mi ovdje. Neću da mi stoji ništa kad mogu da to sredim, neću da se povlačim kad mogu da se izložim. Eto ljudi, ja se nadam da sam vam značila ovim videom. Ovo je nastalo spontano i realno, kako i jeste bilo proteklih par dana. Naravno, nisam se snimala kako plačem, jer kao to mi je... neću baš da preterujem, ali mi je bitno da znate da to što se ja smejem i što mi je lepo u životu, iza toga stoji stvarno mnogo rada i mnogo bolnih stvari koje sam morala kojima sam morala se suočim i da ih procesuiram da bih zaista volela svoj život i sebe. Jer nije to lako. Nije lako reći sebi ajmo da se suočimo s ovim, ajmo da zađemo u ovaj deo sebe, ajmo da pričamo o ovome, ajde ovo, ajde ono. To je... Nije lako, ali je jako.